Narodni poslanik Miljenko Dereta, izvolite. Hvala predsedavajuća, poštovani ministre, poštovane kolege i koleginice poslanici. Ja ne mogu da podelim zadovoljstvo s činjenicom da istovremeno raspravljamo o 8 zakona, bez obzira što je vreme za tu raspravu produženo, zato što je nemoguće smisleno raspravljati istovremeno o 8 zakona. Zato ćemo mi neke konkretne predloge koje smo izložili i kroz amandmane koje smo napisali, ja mislim, izneti kada bude rasprava po amandmanima. Zato što se ja u ovom svom prvom obraćanju pre svega baviti onim što smatram da je zajedničko svim ovim zakonima, to je da je jedan ogroman trud uložen da se očuva status quo. I ja razumijem zašto je to tako. Zato što vi kroz ove zakone treba da zadovoljite dve zapravo sukobljene strane. Sa jedne strane su zaposleni u obrazovanju, kojima treba obezbediti plate i čiji mir treba obezbediti, a sa druge strane su roditelji i učenici koji žele drugačije, bolje, efikasnije, modernije obrazovanje. Naravno, nemoguće je taj mir obezbediti bez da se bar jedna strana ne oseti pogođenom, a da se pritom bilo šta pomeri u bilo kom pravcu. Budžet kojim raspolažete i raspored budžeta to najbolje ilustruje. 95% budžeta zadovoljava stranu zaposlenih, 5% zapravo imate mogućnosti da ulažete u onu drugu stranu, a to je zapravo razvoj obrazovanja. Ja moram da kažem da kada sam pročitao ovih 8 zakona, sjetio se Borislava Mihajlovića Mihiza koji je jednom prilikom rekao ovde ima dobrog i novog. Do duše, sve što je dobro nije novo, a sve što je novo nije dobro. Tako to isto čini mi se važi i za predloge zakona koje ste nam dali, jer nema prave suštinske promene u onome što nam nudite. To je vaš kolega vrlo otvoreno, iskreno, ja moram da kažem to izuzetno cenim, juče je rekao da nema suštinskih promena ovih zakona, da se radi pre svega, kako on rekao, o šminki. Ta šminka je negde bolja, negde lošija, ali sasvim sigurno ne donosi onu vrstu promjena koju mi očekujemo i koja je neophodna da bi se ostale reforme u društvu koje se moraju dogoditi, mogle dogoditi. Jer ova situacija današnja je rezultat između ostalog i trenutnog stanja u obrazovanju. To je refleksija toga istoga. Ako se ne menja obrazovanje, nema ni reforme. To je paralelni proces, istovremen, a neki put je mnogo bolje da reforma obrazovanja gleda u napred i da osjeća, to je zna šta donosi vreme koje je pred nama i da se prilagodi tom vremenu. Naime, kada pogledate ove zakone, oni naravno govore o temama koje su u njihovom naslovu, ali na izvestan način govore i o načinu funkcionisanja ministarstva. I ukazuju na mnoge, da tako kažem, nekonzistentnosti u pristupu izradi zakona. Ja bih rekao da, recimo, ima nedopustiv broj lektorskih omaški, da ne kažem dramatičkih grešaka, što iz ministarstva prosvete ne bi trebalo da dolazi. Drugo, imate neverovatan broj promjena zakona, pre svega u zakonu o osnovnom sistemu obrazovanja i vaspitanja, gde, recimo, mene jako interesuje na koji način promjena reči stručnjak u kompetentno lice doprinosi kvalitetu obrazovanja. A to je jedna od promjena koju ovaj zakon donosi. Drugo, u članu 4, recimo, zakona o osnovnom sistemu obrazovanja i vaspitanja, briše se uvažavanje razlika. Znači, u članu 4, tačka 15, briše se formulacija uvažavanje razlika. Završava se taj član sa reči tolerancija. Gde se reči tolerancija koristi u kontekstu poštovanja ravnopravnosti. Ne može se ravnopravnost i jednakost tolerisati. Ona se mora poštovati zato što je deo Ustava i deo zakona. Dakle, a isti ta formulacija, uvažavanje razlika, ostaje u zakonu o srednjem obrazovanju članu 2 stav 7. Sad ja pitam, da li je zakon o srednjem obrazovanju,
u sukobu sa osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja. Ako se u jednom zakonu jedna formulacija briše, a u drugom ona ostaje. Meni je žao što se pojam neformalno i informalno obrazovanje pojavljuje samo u zakonu obrazovanja odraslih, a ne i u drugim zakonima gde bi ta vrsta dopune obrazovanja sasvim sigurno dala veoma dobre rezultate. Recimo u zakonu o osnovnom obrazovanju, u članu 49, član 49 se zove biblioteka. U zakonu o srednjem obrazovanju biblioteke ne postoje. Pretpostavljam da ih ima u školama, ali ovo govori o činjenici da se zakoni međusobno unutar samog ministarstva ne usklađuju. Ni u jednom od zakona se zapravo ne pominju, recimo, korišćenje IT opreme. Pristup IT opremi i korišćenje IT opreme pominju se biblioteke. U sve poštovanje prema klingama i bibliotekama i prema veštini čitanja, naravno da to treba imati, ali danas je vreme IT tehnologija i mi se busamo u grudi da je to neka naša razvojna šansa, a pritom u obrazovnom sistemu se to, u zakonima obrazovnom sistemu se to, maltene, uopšte ne pominje. Ta nekonzistentnost, ako mogu da kažem, se ogleda i u nekim formalnim stvarima. U zakonu o osnovnom obrazovanju ishodi i ciljevi imaju 29 tačaka. 29. U zakonu o srednjem obrazovanju ima ih 7 ukupno. I povezane su u jednu celinu. Znači, nisu razdvojeni i ciljevi i ishodi. Dakle, te nekonzistentnosti po meni govore o tome da ne postoji, između ostalog, prava jedna vizija, jedan jezik, jedan način mišljenja koji se konsekventno sprovodi kroz ceo sistem obrazovanja, a naša je namera, bar je tako rečeno u strategiji obrazovanja koja je usvojena, da imamo jedan sistem koji će početi konzistentno od predškolskih ustanova pa do postdoktorskih studija. Ako bi govorio o nekim konkretnim pitanjima koja mislim da je dobro da su otvorena, tako da sad sam se verovatno iznenadio što ću sad nešto da pohvalim, a to je da je dobro što je otvoreno pitanje osipanja učenika. Zato što to jeste jedan ozbiljan problem. Ono što se ovde ne pominje jeste tužna činjenica da je to osipanje najveće među Romima. I da vrlo mali, koliko ja mislim imam neki postotak, otprilike samo 20% Roma uopšte završi svoje školovanje, osnovno školovanje. Dakle, to je nešto čemu treba posvetiti posebnu pažnju. Ono što je takođe dobro jeste da je naravno velika pažnja posvećena osobama sa smetnjama u razvoju i sa invaliditetom. To jeste, inkluzija jeste jedan problem koji nije samo problem obrazovanja, nego je problem kulture ovog naroda i ovog društva. Ono, međutim, što je sasvim sigurno nije izbalansirano dovoljno, to je da su ovo postali zakoni maltene isključivo inkluzije. A mi znamo da je inkluzija regulisana kroz neke druge propise koji su dovedeni. Ono što je takođe dobro u cijeloj stvari, jeste da je time uveden i pojam individualnog obrazovnog plana, kojim se, dakle, obrazovni planovi i programi prilagođavaju individualnim potrebama učenika. U ovom sada zakonskim rješenjima to se isključivo odnosi na osobe sa invaliditetom i na programe smanjenja osipanja. Ja mislim da bi bilo jako dobro da ste bar najavili da jedan dalekosežni cilj našeg sistema obrazovanja, maksimalna individualizacija procesa obrazovanja, jer je to nešto što je svetski trend. Dakle, maksimalna individualizacija, znači prihvatanje, ono što ste brisali iz članova, znači prihvatanje različitosti među učenicima i prilagođenje programa njihovim posebnim potrebama. Kad kažem posebnim, ne mislim samo na osobe koje imaju invaliditet, nego mislim i na one posebno talentovane. I to je takođe jako dobro. Da je pomenuto da su prvi put u tu vrstu privilegovanih, ako smijem da kažem, ili posebno posmatranih, uključeni i posebno talentovani učenici,
koji zahtevaju drugačiju pažnju nego što to uobičajeni sistem koji je uravnilovka, ako mogu tako da kažem, potpuno van vremena i prostora, uglavnom donosi. Pominjane su neke konkretne rešenja, pominjana je agencija čuvena, koja treba da se formira i koja naravno već samom svojim imenom dovodi celo koncept pod sumnju. Agencije su ružna reč. Iskustvo nas uči da su oni ružna reč u Srbiji. Dakle, pritom, ono što je problem sa ovom agencijom o kojoj vi govorite jeste opis oblastima koje ona treba da se bavi. Agencija ne treba time da se bavi. Procenom sprovođenja strategije, uspešnosti i tako dalje, treba da se bave nezavisne institucije. Kao što znamo u zemljama okruženju, postoje agencije za obrazovanje. I njihovo postojanje, one postoje zato što su to kanali kroz koje sredstva Evropske unije koji idu kao podrška obrazovanju, kroz te agencije prolaze i onda se raspoređuju onima koji projekte pišu za te oblasti obrazovanja, a to nisu uvek samo škole, javne škole, to jest javno obrazovanje, nego su to i nevladine organizacije, i instituti, i privatne škole, i privatni univerziteti. Dakle, jedna široka tržište, da tako kažem, projekata se otvara i agencija je zapravo tu da bi bila posrednik između onih koji to finansiraju i onih koji te projekte prave. Naravno da je uloga ministarstva tu veoma bitna, ali to ne može biti nešto što je deo ministarstva i što je što na neki način treba ministarstvo da konkuriše. Pominjati su i smanjenje, pitanje, to je povećanje srednje ocene da bi se obezbedio stipendija u zakonu o studentskom standardu i učeničkom standardu. I ja moram da kažem da mene u celoj stvari interesuje samo jedna stvar. Kako planirate da student koji je recimo imao 8,5, pa je podigao kredit, pa iz bilo kog razloga taj njegov prosek pao, kako će i odakle onda vraća taj dug koji je stvorio? S obzirom na situaciju po pitanju zapošljavanja. Kako? Imaćemo novu, da tako kažem, generaciju dužnika. Ja znam da u nekim drugim obrazovnim sistemima se studenti zadužuju, pa ulaze, da tako kažem, u svoj radni vek i na prvo radno mesto sa velikim dugom koji vraćaju. Izvinite, koja je šansa da se danas neko ko završi fakultet, da ne govorim sad koji, koliki procenat studenta koji završavaju fakultete ostane zaposleno? Kako će i odakle oni vraćati te kredite? Dakle, kada se piše zakon, ja mislim da se moraju uzeti u obzir i posledice, moguće posledice takvih odluka. A kada govorimo o zapošljavanju, da postoji jedna diskriminacija mladih, jeste naravno deo zakona koji govori da se konkurs može raspisati samo onda ako nije napravljeno preuzimanje. Dakle, prioritet imaju pri zapošljavanju oni koje vi preuzimate iz druge javne ustanove, to je iz druge škole, a oni koji treba da konkurišu prvi put, nemaju šansu, tek moraju da čekaju da se ovi koji su izgubili fond časova zadovolje. Dakle, ta vrsta očuvanja socijalnog mira i očuvanja jednog zaleđenog obrazovnog sistema u kome oni koji su u školi moraju, naravno uz pritisak sindikata, naravno uz pretnje štrajkom, naravno uz ucene koje kroz sve to prolaze, što sve trpe roditelji i učenici, vi pokušate da to pomirite činjenicom da ćete raspoređivati taj višak ljudi i taj višak kadrova na račun mladih koji treba da dođu i da nešto novo unesu u škole. Dakle, to nije samo diskriminacija mladih. To je diskriminacija novog znanja, to je diskriminacija modernosti, to je diskriminacija svake vrste promjene. I naravno, uvek je zanimljivo, kada je ovako, imate 8 zakona, čega sve u tim zakonima nema.
nema recimo pominjanja nacionalnih okvira kvalifikacija. Šta je sa nacionalnim okvirom kvalifikacija? Kako se može uopšte razgovarati o srednjem obrazovanju, o profesijama, o ovome, onome, ako ne znamo kako se te profesije zovu i koje imaju uopšte šansu da budu priznate u ovom društvu? Ovde, ne igrom slučaja, mislim, preskočen zakon o visokom obrazovanju kao jedan vrlo bitna karika u ovom lancu, zato što je on vrlo problematičan i teško ga je doneti, izmeniti tamo gde ga je potrebno menjati, a vi znate da ja mislim, bar i moje mišljenje, da su promene u trenutnom zakonu o visokom obrazovanju ključne za promenu i ovih svih drugih nivoa obrazovanja, i predškolskog, i osnovnog, i srednjeg, jer nastavni kadar za sve to što treba inovirati dolazi sa neinoviranih univerziteta. Ne pominje se zapravo ovim zakonima informatička pismenost na pravi način. Nedovoljno je prisutna. Nedovoljno prisutna. Vi možete da mislite da je to dovoljno, ja mislim da je nedovoljno. Zato sam u opoziciji prema vama. Kao što mislim da se nedovoljno govori o obavezi usavršavanja nastavnog kadra. I kao što znamo, usavršavanje nastavnog kadra se maltene prenosi i na lokalne zajednice, koje u ovom trenutku grcaju da bi opstale. Njima je usavršavanje nastavnog kadra poslednja rupa na svirali. Zato što oni to doživljavaju često opravdano ne kao investiciju, nego kao trošak. Jer zašto bi lokalna uprava negde tamo, da sad ne pominjem opštine, ulagala u nekog nastavnika da bolje obrazuje mlade ljude koji će onda otići odatle u Beograd ili već tamo gde ima u ovom trenutku posla. U tom smislu njihov odnos prema tome kao trošku je razumljiv. Ali mi moramo stvoriti klimu u društvu da ulaganje u obrazovanje nije trošak, nego je investicija, i to dugoročna investicija. Toga, po meni, nema dovoljno u ovim zakonima. Šta je sa ovogodišnjim PISA testovima? Hoće biti, neće biti? Ima li para, nema li para? Hoćemo li se meriti ili se nećemo meriti? O tome, naravno, nema ni reči. Kao što zapravo nema ni jednog predlog u okviru ovih zakona koji gleda dugoročno, osim recimo kad se kaže agencija će profunkcionisati za 2 godine, ali kada se govori o broju učenika, onda se to stavlja u jedan vrlo zgodnu formu da ne može, da do 30, pa onda će se nešto, pa će se to vremenom smanjivati, ali recimo, ja bih očekivao da kao Ministarstvo obrazovanja kažete, naš dugoročni cilj jeste obavezno srednje obrazovanje. Nije izvodljivo sada, ali može od 2014. 15. 16. da sad ne licitiram godine. Ali napraviti jednu projekciju te vrste u kojoj bi se videlo da postoji jedna vizija ne samo obrazovanja, nego vizija obrazovanja koja menja društvo. I vraćam se na sam početak. Ono što meni smeta u svim ovim zakonima, ovakvi kakvi su, jeste taj status quo koji se čuva. Taj prividni socijalni mir. To prividna način obrazovanja u kome i mnogi uvaženi ovde govornici govore o predavanju kao formi obrazovanja. Nema vremena u 45 minuta da se ispriča sve što treba da se ispriča. O čemu govorimo? Pažnja mladog čoveka danas je izmerena između 7 i 10 minuta. Vi morate nešto menjati posle 7 i 10 minuta da biste mu zadržali ili njoj pažnju. A kamo li predavanja koja traju duže od 45 minuta? Pa mi ovde u Skupštini pozvani smo kada slušamo neke govornike koji govore duže od 45 minuta. A kamo li deca u školi? Dakle, voleo bih da ozbiljno razgovaramo o pojedinačnim rešenjima i zakonima kada bude vreme za amandmane, zato što mislim da je to jedina fokusirana diskusija koja može da se vodi. Ovo sve što sam sada rekao jeste samo jedna opšta slika i deskripcija, opis pozicije LDP-a po pitanju obrazovne politike koja se vodi u Srbiji u ovom trenutku. Hvala.